Visoka strukovna škola ICEPS prošlog meseca imala je važnu posetu delegacije iz Slovenije. Nešto više o ovome reći će nam profesor doktor Srđan Stojanović. Dobrodošli kod nas u studiju. Hvala. U čemu je značaj ove posete koja se dogodila prošlog meseca? Pa, još jednom hvala što ste nas pozvali. Pre svega, sama poseta je zapravo jedna od više njih. Doduše, poseta delegacije Slovenije iz škole sa kojom sarađujemo je stvarno trajala nekoliko dana i onako nam je baš obeležila ovaj prethodnu nedelju. Dakle, u pitanju je saradnja škole iz Maribora sa kojom imamo veoma uspešnu saradnju. No, širi je značaj ne samo Slovenija, nego mi smo pre nekoliko meseci potpisali Erasmus projekat. To je ugovor koji se u Briselu overava i koji nam omogućava međunarodnu razmenu studenata. Dakle, naši studenti da mogu da idu u neku drugu zemlju, odnosno studenti iz druge zemlje da dođu kod nas. Mi sad ovako se čekamo sa velikim nestrpljenjem, baš sad za koju nedelju treba da dođu studentkinje iz Austrije, iz Beča, tako da je to ovako s velikim iščekivanjem ih čekamo. Ali velika prednost se nudi našim studentima da odu u neku od evropskih zemalja. Mi trenutno smo uspostavili dosta lepu saradnju sa fakultetima ili univerzitetima iz Italije, Poljske, van Evrope, iz Kanade, zatim iz Norveške, Austrije i tako dalje. I to onda omogućava studentima tu razmenu. Razmena studenata, ja uvek studentima to savjetujem, ne znači samo nešto novo za učenje. Znači i kulturnu razmenu, i učenje, i razonodu, i upoznavanje novih prijatelja. I u svakom slučaju uvek treba da se vrate, naravno, ali svaki odlazak u inostranstvo je koristan. Nije da, što bi se reklo, apelujemo na naše studente da odu u inostranstvo, ali ukoliko požele da žive u inostranstvu, diploma koju steknu na ovoj višoj školi im je priznata, mogu tamo da nastave školovanje? Pa, nijedna bukvalno diploma državnog ili privatnog nije automatski priznata, ali ona se vrši nostrifikacija i pošto je naša diploma rađena na bazi evropskog programa, onda po svim iskustvima koje do sada imamo, a imamo studente koji su odlazili na dalje usavršavanje u Sloveniju, Austriju i tako dalje, ona se u ogromnoj meri prizna, što znači da obično se doda jedan ili dva predmeta koje oni moraju kao diferenciju da daju. I to su obično neki predmeti vezani za zakonodavstvo te zemlje, tako da to prosto ne možemo mi ovde izvesti. Dakle, programi su veoma usaglašeni i omogućavaju da studenti ili se eventualno odu na neko usavršavanje, neki period inostranstvo, ili pak odu na neki kratak rad u smislu usavršavanja. Naravno, uvek ih pozivamo da se vrate natrag, da ne zaborave odakle su krenuli. S obzirom da visoka škola ICEPS postoji već 6 godina, već imate neke iskustva kako je zapošljavanje nakon završene vaše škole, s obzirom da ima mnogo prakse i da je sad poželjno da onaj ko završi fakultet već ima neko znanje, kakvo je iskustvo što se tiče zapošljavanja vaših studenta? Iskustva su veoma dobra. Generalno na nivou Srbije, pošto mi imamo u 6 gradova Srbije akreditovane jedinice, ogroman, kad kažem, to znači negde oko 30-40% studenta naših već je zaposleno. Zašto? Zato što neki studiraju rad, a dosta njih, znači imamo negde oko 40 otprilike, koji su diplomirali i na osnovu naše diplome su se zaposlili i to bez problema i veoma dobro održavamo kontakt s njima. Veoma su zadovoljni. U gradu Kraljevu i okolini je takođe veliki broj naših studenta već radi. Mi pre svega smo veoma zahvalni gradu Kraljevu koji nas je i upravi grada Kraljeva, koji nas je izuzetno lepo primio i zahvaljujući kome smo ostvarili predobru saradnju, pre svega sa bolnicom Studenicom, a zatim i sa drugim nastavnim bazama kao što je recimo Mataruška Banja u kome se vrši praksa iz predmeta iz oblasti fizioterapije. Znači, sumirajući sve to, naši studenti veoma dobro su zaposleni, veoma su zadovoljni i nadam se da će i u narednom periodu biti sve bolje. Mi smo već nešto pomenuli što se tiče ICEPS škole. Šta je to još što možete da kažete našim gledaocima, to jest onima koji nisu upoznati?
Pa, samo koliko da kažem da je snažni akcenat na programima koje mi izvodimo praksa. Dakle, što više prakse, taj broj časova se kreće negde oko 50%. Svega je praksa, što znači da obezbeđujemo to da student kada završi fakultet ima zanat u rukama, što znači da je on veoma atraktivan za budućeg poslodavca. To posebno se ceni u privatnom sektoru i u državnom, ali i posebno u privatnom gde on praktično odmah preuzima određeni segment poslova. I po iskustvima studenta koje smo do sada slušali, poslodavci jesu zadovoljni, veoma se dobro zapošljavaju, veoma dobro snalaze na budućim mestima, tako da tu za sada ide samo uzlaznom putanjom. Od studijskih programa koji smo do sada radili, ubedljivo je najveći dva programa jako imaju tradicionalno upis dobar. Tradicionalno dobar ima zdravstvena nega. Ovi nemili događaji s koronom, kojim smo, nadam se, polako zaboravljamo, su pokazali sav značaj, svu nezamenljivost zdravstvenih radnika. I zahvaljujući tome jako puno je povećano interesovanje generalno za smer zdravstvene nege, a ono što u čemu se beleži veliki uspon ove godine jeste smer radiologija, gde je praktično ovaj broj studenata dupliran. Pored Kraljeva, što je dobra vest, u kojim još gradovima postojite? U Srbiji u 6 gradova imamo akreditovane jedinice. To su dakle Novi Sad, Beograd, Vršac, Kraljevo, Jagodina i Leskovac. Međutim, šta je ono što je specifičnost naše škole, što smo uspeli da uspostavimo saradnju na bazi ugovora sa oko 60 i nešto bolnica, kliničkih centara, instituta, kliničko-bolničkih centara širom Srbije, što omogućava da student koji je čak i nije iz ovih 6 gradova koje sam napomenuo, da on praksu obavlja u tom gradu. E sad, s obzirom da nam se predavanja kamerama kao vašim snimaju, a da praksu obavlja u svom gradu, onda za one koji su zaposleni, ovo predstavlja nezamislivo dobru kombinaciju, jer uopšte mogu da studiraju uz rad, jer ne moraju da napuštaju mesto življenja, dakle sve mogu da odrade iz svog mesta u kome se radi, naravno ukoliko u tom mestu imamo nastavnu bazu, a pošto ih ima 60 i nešto u zemlji, tako da velika je šansa da mogu. Hvala vam što ste bili naš gost i ja pozivam sve maturante, ali i one što vi kažete koji su zaposleni, koji već rade, da eto, raspitaju se još više i da upišu baš ovu visoku školu. Hvala puno i vama i naravno gradu Kraljevu sa kojim imamo predobru saradnju. Hvala puno. Hvala i vama.